Ja tu sam porasao, odrasao sam, puno sam se takmičio i na tom takmičenju i osvajao ta i prva i druga mesta, evo i sada sam to osvojio. Moje mišljenje je lično da, evo, kako iz godine u godinu uspeva ovo takmičenje, ovo je lepa jedna manifestacija, samo šta, po meni, lepo je ovo takmičenje, ja na kraju krajeva i nisam hteo da učestvujem, ja sam hteo malo u revijalnom delu, pošto sam ja već prešao u profesionalce, eto, uradio sam jedan CD, sad je na pomalu drugi, zahvaljujući i ovoj nagradi. Mislim da, po meni, u revijalnom delu pevača, mnogo je greška što dovode ljude koji pevaju te dvojke, to kod naš narod ovde ne pali. Treba više privući omladinu da dođe mlađe neki pevač ili pevačica koja će da peva malo modernije pesme gde bi mogli publika da se zadovolji. Mi pevači koji smo pevali te pesme ovako za takmičenje, mi smo to morali jer od nas je to traženo da se pevaju te pesme izvorne. Ali smatram da u revijalnom delu treba dovesti malo modernije pevače koji će to malo i publiku da zadovolje. Jer ta je publika je ta koja nas podržava i koja je došla da gleda nas i celu tu manifestaciju uopšte. Ovaj orkestra što je radio, izuzetno je to lepo zvučalo, svaka čast. Ja sam i ranije pobeđivao, znači imao sam i treće mesta i druga. Mislim da je prošle godine bila jača konkurencija nego sada. Bilo je sada dobrih pevača, ne mogu da kažem, stvarno je bilo izuzetno dobrih pevača, sva su deca bila, to su deca moja, znači deca. Evo ja čak obećavam da od ove godine neću više da učestvujem na tom takmičenju kao amater, ja nisam više amater. Nekada kad je to počinjalo, to je bio pojam Aleksinac. Sećam se, mi smo dolazili iz Mozgova, deca kao deca, to je bio pojam. Svako vreme nosi svoje vreme. Tako da i današnja muzika, neka se slušala jedna muzika, danas druga, tako i ovo. Manifestaciju treba što više omasoviti. Sad je malo i situacija, krizno vreme, znači i naš Aleksinac ima mnogo sela, mnogo su tu rashodi veliki, znam je i za opštinu i za sve to, ali šta da radim? Organizacija, što se tiče organizacije, svaka čast njima, to je sve lepo organizovano. Treba još više omasoviti, treba što više narod privući, treba veću reklamu napraviti.